Mene svi pitaju kao, kad ćeš da izađeš iz informative? Kao, zašto bi izašla kad to sjajno radiš? Da, ja volim informativu. Zašto? Zato što sam ja neko ko, mene interesuje i privatno sve što se dešava na političkoj sceni Srbije. Meni je politika i zabava. Meni je politika zabavna. Stvarno? Da, stvarno. Ja kad sam upoznala Željka, recimo, on meni kaže, ti stvarno misliš da mi treba pričamo o politici? Ja kažem, pa moramo da se zabavljamo. Tu ima svega. U politici ima i malo tračeva, ima malo... Mislim, kad malo moram se, u pravu si ti.